spremnika da pitate, ja sam iz Beograda došao. Jel' te, to je, koji je to, to je naši štrajk u jednom Zemunu, onaj beo voze, zaustavim već te štete. Pa kada mi moraš... će nam da... da... Jo, lako. Što? Ne, ja se izvinjam, da mi da pitam, ali... Pa vi zna... Prezim ime, kako? Kako? Čuvak fizičko obezbeđenje. Čuvak fizičko obezbeđenje.